Evo ga, partijica na desetku. Dobro. Evo malo Grinfeld sa H4, to još nisam igrao. Evo sekundicu, moram nešto stisnuti. Sorry ekipica, nemojte se ljutiti. H4. Konc3. Samo malo. Di mi je to? Tu mi je negdje pobjegao, čekaj. Sorry, sorkač. Ja sam malo tražio. Evo ga, naš. Dobro. Evo ga, sekundica. Stiso, moram ovo poslat. Evo ga. To! Ajde, je 4. I lova C2, sad smo prešli u onu kraljevu indiku, a spriječio sam Grinfeld. To. Sada ima tu razne verzije, ima potez C5, ima svašta. H5 može, onda pušta mi točku u G5. Ipak je lijepo ovdje zasjest. A meni se F3 uklapa u sistem kasnije, ja ću njega izbiti s ove točke, a njemu se ipak toliko ne uklapa. Teška odluka. Može, moguće, ali relativno teška. D5. Može. Moguće, ali teška. Ajde, A4. Ako je trebalo, ja ću napraviti umjetnu rohadu. Neću uopće igrati na napad. Čak sad gledam da mi je to opcija, ali nije realno da ovdje G4-a napadam. Iako lovac G5, pa onda pljusnu žrtvu. Pa dobro, ima smisla, top je na H3. Ajde, lovac G5. Ne treba realno. Realno ne treba. Kako sam ovo jučer partiju odigrao? Još mi ne ide iz glave. Još mi ne da mira. Primuvanje ovaj miš. Nekako zvuči kao da je to sve sporo. A dobro, čar internet šaha. Ja sam ipak bio puno brži u ovom klasičnom. Mogu sam čak dva poteza u sekundi, možda i tri. Ovako, baš sam bio brz. I uvijek kontrola, stisnem sat i bacim pogled i vidim oba čim završavam potez. A ovdje moram ono po ekranu gledat nekak, nikako da se na to navikne. A meni neki ljudi govore obratno. Ja, naš TV voditelj kaže, kad sam igrao partiju na 3D šahu, ovako sam se ustao da napravim 2D. Malo mi fali s ove bande. Gledajte. Šta sad misli ovaj Ralph Lauren? Ja sad razmišljam, da. Aha, on sad gleda da li ću ja njemu pljusnu žrtvu. A neću mu pljusnu žrtvu. Zašto bi ja pljusnu žrtvu? Zbog čega? Ali dobro, da je top mi katastrofalno glup. A neću. Idem kralje, fil kralj gija. Igram poziciju.
dobe 8 ili recimo neki kon h7, nije realno da on može probiti s ove strane. b5 dobro kontroliran, taj motiv nema, dama b6 može, ali to može završiti loše po njega. Kako će ta dama van? Nikako. Konj f3, ajde maknem kralja dalje. Mislim da ne prijeti uzeti. Vi kako mi ovaj sad top odličan. Ček sam mogu a5. Zakucat mu a5 sam treba. A onda nije jasno. a5 topa 2. I na top b, dama b4. Topa 4, dama, top b2. Kako mu uzmem damu? Lova c1, zarobljam damu. Ja a5 sam treba igrati. A5, on uzme tu, ja topa 2, on mora tu, ja topa 4, on mora natrag, ja lova c1 i pada dama. Pada dama. Mogu sam a5, ne bi smio uzeti. E, ajde da promo. Ajde gonuću. Sada on ne zna, jesam li ja nešto vidio, jesam li poludio. Jer ga cimam, ne cimam. A, dobro. Dobro, sad po nekoj šahovskoj teoriji kasnije ipak tu bijeli bolji. Ovog trebamo braniti. On hoće lovac h6, ok, shvatio sam. A na f4 će lovac g4. Kon g4, ma neću f4. Sad trebam nekako graditi poziciju. Ali kako? Čekaj, zašto? Aha. Zašto mu ne bi ja žrtvo ipak? Majd! Uzmem i žrtvo ću. Malo smo. Ovo je ono što ne treba, GF6 ne treba uzeti. Ovdje je onaj bok. Treba uzeti G6, F6, ja bi čvaklo i lovac H6 se pokrije, onda mi je plan bio konj D1, konj E3, konj F5. Možda je spor. Ha, možda i nije. Možda su u šumi. Do sad je... F4. Čekaj. Šah. F4. To dama G4. F4 prvo trebam igrati. I dama F5. I H5. Da, F4. Ja to pao sam dama F5. On će dama C8, već vidim ja šta će on. I tu će se čupat. Dobro, uzim sam, ima će pešaka manje. Dama C8 traju. Da. Uzmem. Inače na ovo H5. A, nešto to G8. Dama tamo. AG6, dame F5, G5. A ima neke šanse. Može odigrat ovo. Ja H5, on top G8. Ne, on dama C8. Ja uzem na G6, on uzem F5, ja uzem na F5, on uzem na H3, ja uzem GH3. Šta, ipak? Hrabro. Jako hrabro. Jako hrabro, čestitam. Ali može? Može? Može. Te kako može? Hm.
Možete kako može. Te kako može. Totalni fight. Ko će koga? Da li ja konja 5 mogu žeti od cijelog topa? Mislim, mogu igrati E5, F5, dama E5, uzmem tu. Biće 2-4 protiv... 2-4 protiv... 2-4-5, kako sam izgubio pešaka? Da, dobro. E sad... E5 ili top E1 čak? Bezobrazan potes. Ne. E5 moram. D5, konj E4. Ja ću igrati E5. Moj konačan odgovor. Žrtvovat ću sad topa na A5 sljedeći put. Ili konj E4. Top G3, kralj F8, konj E4. Dama C8. Ne. D6. Ako uguram D6, mora uzeti dama D6. Ja uzem topa 5. To ne mogu uopće ocijeniti, ali ne izgleda mi nešto preperspektivno za mene. Konj E4, dama C8. A topa 5 plus. Topa 5, pa ko će koga? Dobro, on će pa zastaviti sporo igra. Šta sad on treba? On treba odigrat EF4, možda. Tako je. Dobro. Ja ću imat dama G6. Konje E4, dama E5. Dobro, ne smijem topa predjeti. Topa 4. Hajde, topa 4. Ovdje je jedno i drugo. Ne, aj prvo to. Tako i sad uzmem tu. Da zapretim konj E4. Složena pozicija. Konj E4. Dama F3. Kralja maknem. E, ovo je potis. A kralja on će uzeti tu. H1 uzme tu. Igram na napad. A konj E4. Konj E4, dama D5. Top. Konj F6, GF6. Malo. Maknem kralja. Ili H5 mogu.
a fethasist. To je neki adot. Aj hapet. Ja zvoni neko, moram završiti partiju. Valjda će brzo biti gotova. Evo, sad ću. Igram partiju, čekaj. Nije lako ni streamer bit. A kakav draw, šta ti je? Nije lako ni streamer bit. Srećom imam dosta vremena. Da, sam da im šta kaže analiza. Sorry stari, ali dostava došla i može se slikat. Sam 92%, da im gdje sam mogao nešto. Tu. Šta sam gubio? Top G8 i top... Šta sam tu bio izgubljen? Lovac H5, da vidimo šta kaže za žrtvu. Ok, žrtva, ali F4. Top G3 sam trebao dati, dama G4. To ovo sam sad... Tu sam bio sumnjiv. Dobro, on isplivo. Konje 4, konje 6, jednako. Av, za mene klasična partija. Sorry ljudi, isprike radi zvonjave, a šta je tu je? Hrana ne može čekat. Vidimo se, ajde, uprostite, bok!